meni je bitno da mi nismo imali pritisak iz Beograda. I to je doprinulo tome da se građani u velikoj meri oslobode i daju nam podršku za ove izbore. Ali od izbora odustajemo zbog toga što nemamo podršku od institucija iz Prištine. Ovi se izbori održavaju, pa kao da se održavaju u inat nekome. Mi hoćemo pobedu, ali hoćemo čistu pobedu. Hoćemo da pobedimo Srpsku listu na izborima koji sutra za mesec, dva, za godinu, dve neće nikada moći da budu dovedeni u pitanje. Ovi izbori sada nisu takvi izbori. Ne, član Pokreta socijalista nisam od, ne znam tačno, ali od marta ili od aprila meseca 2017. godine. Čak 15. maja 2017. smo osnovali partiju kosovskih Srba i tako da to je davno završena priča, ne bi se na nju ni osvrtali. Znači, očekivali smo pritiske, očekivali smo napade, nije ih bilo. Mi smo i na predizbornom skupu, to ja sam baš pomenuo, da sam se i zahvalio i vladi Srbije i predsjedniku Vučiću, što nas nisu u negativnoj nekoj kampanji prozivali i napadali.